Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Demirote kuhinje i kao što ste vidjeli u najavi klipa, danas spremamo feta za pečenu pastu. Vidjet ćete znači kako to izgleda, svi sastojci će biti u opisu klipa, a kao i uvek u toku rada ja ću pričati šta vam treba. Idemo na spremanje. Ovdje sam pripremio cherry paradajz, evo vidite, otprilike nekih 500 grama, 500 do 600. Feta sir, original grčki sir, znači jedan komad od 200-250 grama. Glavica crvenog luka i 3 čenjada belog luka. Tu nam je obavezno maslinovo ulje i tu su nam začini koji idu, to ću reći posle kako ide. Počet ćemo od toga što ćemo prvo beli luk da sečemo, znači ne trebate da ga sečete ništa znači sitno, nego ovako na krupnije kockice, ovako na krupnije kockice, znači slobodno da budu krupnije jer vidjet ćete zašto. I onda ćemo da isečemo i crni luk, to jest crveni luk. I pravimo jedan lep recept za ove vrele letnje dane, a verujte mi na reč, jako ukusan i što bih rekli naši, to jest Nika što bi rekla tata, opušta za ovo vreme, verujte mi, lagana hrana, a i kalorična i hranjiva. Kad smo isekli sada beli luk, znači na kockice, evo ovako, ništa, znači ne treba više, prelazimo na crveni. Znači crveni luk presečemo na pola i evo, verujte mi na reč, samo ovako. Ništa drugo ne treba, to bi bilo sve. Znači da bude onako malo krupniji kao što smo uradili sa belim lukom. To. Vidite, ja sam sad ovdje pripremio, znači šta radimo sada? Sir je spremljen, luk je spremljen, beli luk je spremljen, začini, ulje i idemo od paradajsa. Znači, ređamo ga dole. Rekao sam otprilike 500 do 600 grama paradajsa, sve zavisi u koju hoćete činijicu da ga stavljate. Ja sam to danas odredio da bude ova činija i meni je dovoljno ovoliko paradajsa, ja sam uzeo znači negdje oko 500 grama paradajsa. Eto, to bi bilo to. I znači sad kad smo naređali ovaj paradajs, znači šta radimo sada? Naravno, pre svega smo paradajz dobro oprali, znači od ovih hemija, znate kako oni to prskaju, pogotovo ovdje kod nas. Znači, oprali smo paradajz i sada ćemo odozgo da stavimo crni luk. Znači, ovako samo ćemo pobaciti crni luk. To je crveni luk. Znači, pobacamo crveni luk. Slobodno sve ovo što ste istrebili, znači fino postavite, evo ovako. Znači da bude ovako malo raspoređen. I šta radimo sada? Prelazimo na beli luk. Izuzetno brza hrana, izuzetno brz recept, a neverovatno ukusan. Evo kad budete probali, pišite, vidjet ćete. Znači sad pomrvimo ovaj luk. Namerno smo ga stavili malo ovako da budu krupniji komadići, jer kad budete jeli, kad on pustio te sokove, sad kad se bude peko, vidjet ćete. Znači to je nešto fantazija. Znači sad stavimo ovako ovaj beli luk. Vidite kako se ja to fino naređao. I šta sad radimo? Kad smo to završili, prelazimo na začine. Ovdje sam pripremio, znači, biber, sol, malo ljute paprike, malo, i timjan. Tako, nećemo tamljan, ne ste me kritikovali, nego timjan. Naravno, maslinovo ulje, ono je obavezno. I sada ćemo sve to fino da dobro, onako fino začinimo, ovako da stavimo svega pomalo. To. I sada idemo dalje. Stavljamo so. Verujte mi da mi već voda na usta ide. Jedva čekam da ovo bude gotovo, da sednem i da zamezim. Jer ove vrućine, na ovim vrućinima ne može stvarno čovjek da jede ništa, da se kuva. Evo vi ste primetili da i ja, od kad sam došao s odmora, koristim samo ove lagane recepte, jer na 40 stepeni je nemoguće da spremamo nešto i teže i komplikovanije, to ćemo da radimo zimus. Biće jakih, lepih hrana, zimus kad bude zima i onda ćemo da pravimo sve one hrane koje mi volimo, a to su naše sarme, mesišta razna, pasulje i tako dalje. Ova paprika što sam ja stavio tu, ona u originalnom receptu ne ide, ali ako volite vi stavite. Ja obožavam malo ljuto, zato sam i stavio. Kada smo sad to završili, šta sad radimo? Sada sipamo malo ulja. Maslinovo ulje, znači bez ovoga, ovaj recept bez maslinovog ulja nije recept, znači trudite se to bude maslinovo ulje. Znači sada ćemo malo da ga, znači ovako, maslinovo ulje, ništa više.
I sad ćemo to fino laganica, onako lepo da umešamo, da to sve lepo se sjedini. Slobodno možete da probate malo ukus ako hoćete da dodate još malo soli ili nešto. Sad kad ovo budete izmešali, ovako lepo, to fino lagano. Vjerujte, već sad ovako dok ga gledam, meni izgleda fenomenalno, ja bi ga i ovako mezno, ali nije gotovo, mora da se radi još na tome. Znači, evo, ja ću ipak to da probam, znači malo ovako ukus slobodno na kašiku. Stavit ćemo još malo soli, znači dodamo još malčice soli odozgo, ovako, i to bi bilo to. Kada smo to završili, kad smo promešali, sada stavljamo feta sir. Bez njega i bez maslinovog ulja ovaj recept ne bi bio pravi. Znači, stavljamo sada feta sir odozgo na sredinu, evo ovako, malo ćemo da napravimo ovdje stance, evo ovako, da utone, znači skroz dole, evo ovako. To ćemo da uradimo. Kad smo stavili sa sir, uzeli smo drugu kašiku, ovo što smo malo prelizali smo stavili i znači sad ćemo samo malo ovako s kašikom to fino lepo još da raspodelimo okolo. Tako da to sve fino legne, što se ono kaže kako valja. I za kraj ponovo moramo da stavimo još malo ovako sir preko sira ulja. Eto, to bi bilo sve što treba da uradimo. Ovo sad nosimo u rernu na 200-220 stepeni. Pazite, na rernu morate da pratite otprilike 40 minuta. Dok se fino to ne ispeče, da se bukvalno sir otopi. Vidjet ćete kad bude gotovo kako to izgleda. A za to vreme mi ćemo u tih 40 minuta da skuvamo testeninu koja to ide. Idemo. Evo mene za šporetom, znači sad ovde sipao sam 4 do 5 litra vode, stavio sam da to provri i otprilike jedna kašika soli, znači otprilike vam treba, unutra. Evo ja ću to staviti ovako otprilike, to bi bilo to. I odabrao sam ovu testeninu, znači ovaj profil, to je kao neki uši, nešto, ne znam šta je to. Evo ovako, vidite, vidite, to je to. Vi naravno odaberite testeninu po vašem izboru, po vašoj želji i skuvajte po upustu koje je na pakovanju. Idemo. Dragi moji gurmani, vidite ovu lepotu. Evo, znači, otprilike 40 minuta, nije otprilike, nego pravi 40 minuta sam ja to fino pekao na 200 stepeni. Sada ćemo ovo lepo sve da promešamo. Vidite kako se to fino, što se kaže, ono, rastopio. To ćemo sad sve fino da izmešamo, lepo da sjedinimo, evo ovako, vidite ovaj sokić kako pliva. Testeninu smo skuvali, znači 11 minuta sam je kuvao i sada sam je procedio, stavit ćemo jednu kutlaču, znači ove tečnosti gde smo kuvali testeninu. Evo, vidite kako fino to smo promešali. Kako ovo lepo izgleda, verujte mi da mi voda na usta ide, evo još nisam ni probao. Evo, pogledajte mi ovu lepoticu. To bi bilo to. I sada odozgo stavljamo testeninu. Testenine i to ćemo onda fino sve, to nam je dovoljno. I to ćemo sad sve promešati. Ovako. Znači, rekao sam da odvojite vodu. Znači, tečnost u kojoj ste to kuvali i to ćemo odozgo da prospemo. Sada fino sve to promešamo. Vidite ovu lepotu. I nosimo, znači, da sipamo u tanjir. U stvari nećemo da nosimo, sipat ćemo ovde. I onda ćemo to fino da degustiramo, da probamo i da odjavimo. Sad kad sam sve fino to sjedinio, znači sad ću to da serviram na tanjir. Možete odozgo da stavite svež bosiljak ako imate, ako nemate ništa. I idemo da degustiramo našu današnju klopu. Dragi moji, evo mene, seo sam i uživam u ovoj lepoti. Verujte mi da gledam, ovo divno izgleda. Evo vidite, jao, još lepše je ukusa. Sad ću da probam, evo da pogledate kako to izgleda. Mogu da vam kažem, stvarno sam pravio dosta recepata slanih. Ovo je jedan od boljih i ukusnijih recepta, verujte mi. Na reč, probajte, oduševit ćete se. Malo smo okasnili, danas dosta sam radio nekih recepata i danas je malo, što se kaže, vreme otišlo, pa se malo smračilo, ali mi nije žao. Ako vam se sviđa ovaj današnji recept, probajte, ostavite, što se vam kaže, komentar, pritisnite zvonce da bi vidjeli svaki naredni klip. Pišite, lajkujte, a ja vam želim ugodno poslepodne, prijatan ručak uz ovaj lep, lagan, prijatan ručak i vidimo se neki sljedeći recept. Dotle, živjeli!